Šta je ovo? Želam još ovako ispalo, ali ovo je bio jedini način. Ovo je već treći petak ako se nisi pojavljao na druženju. Pa pošli ste što se mjere, šta hoće? Ma da, nije se javljen na telefon. Kao što sam na telefon kad mi je na 2 metra razmak. Pa čemu ti pričaš, pa ti se cijepio. Pa jesam, ali to ti štiti samo 97%. I vakula ima već. A nemoj se opet vadi na vakula. E, tu sam te čeka. Nećemo više ovako. Ja sam nabavio aplikaciju koja se aktivira kad neko laže. Pa šta će meni to? Ja inako nikad ne laže. Sad reći. Šta ću reći? Šta se nisi uđe javio na telefon? Objasnim ti ko žene. Šta je ovo blokalo? Ljudi, ja moram ići, za pure vodim curu na večeru i ne idem u kinu. Ma da će napravi večeru pa ćemo onda ići u kinu. Ma vodim je u zubara. Mater je skuvala fažol i sad hoće da gledamo s tipu gostima. Luka, nas samo zanima zašto ti izbjegaš naša druženja petka. Pa ti šta se događa? Što se događa? Korona, recesija, Merkel se posvađala s materom sve kravama do druženja. Znači, lova je u pitanju. He? Dobro, idemo na pivo, ja častim s tri ture. S dvi ture. A imam za jednu turu. Šta gledaš u mene, ja nemam lipe? Ja ću platiti, nije problem. Dobro, ljudi, zašto vi ne možete bez mene popiti pivo petkom? Pa možemo, ali bez tebe to nije petak. To je onda četvrtak. Zato te i zovemo petak, pa. Ja sam mislio da ga tako zovemo zato što nosi tajice. A nisu to tajice, to su slim fit gaći. Karot gaći. U biti, ja jesu tajice, ali muške je tajice. Što ćemo sad? A ništa, mislim. Evo, telefon kaže da danas petak. Telefon kaže da je sutra petak. Ma telefon, nema pojma. Idemo na pojanj, ja častim. Hey!